Iskreno, nadao sam se da ćemo u nekom, da kažem, posljednjem trenutku dobiti odobrenje da možemo dodamo i da se takmičimo. Međutim, jednostavno, stav njihov je bio jasan. Mi smo radili sve po propisu, preko Automoto Saveza, preko Ministarstva spoljnih poslova, ambasade naše, ali šta da radimo, proći i ova korona, pa da počnemo da funkcionišemo normalno. Ja sam saznao da je Dušan otišao, ne znam kako je otišao, kako je uspeo. On ima jednu olakšicu, njegova ekipa je Mađarska, ceo tim, tako da on tu nema problema što se toga tiče. Ne znam koliko sada saznajem, on je gore, želimo mu naravno svu sreću. Ne znam šta dalje, sve je pod znakom pitanja. Sljedeća trka treba da bude u Češkoj, tačnije na Brnu. Da li ići ili ne ići, ima li više svrhe, jer jednostavno kad preskočim ove dve trke, moji konkurenti će otići daleko s bodovima, posle toga je to teško stići, ali sačekat ćemo par dana da prođe dok se malo stišaju strasti i da vidimo šta dalje i gde.